krenuli žestoko u ovom. U ovo veče. E, moram da vas pitam sada, pod kojim ste vi, šta je na vas ostavilo najjači utisak proteklih, pa ja moram, evo, nismo se videli neki od nas od četvrtka, da, ali, da, šta je danas, ponedeljak, više ne znam koji dan i koje godine, ali toliko se toga izdešavalo. Jackson i Janjuš su u velikom sukobu koji se nastavio i večeras. Hajde da prvo to prokomentarišemo. Ja sam sada rekla ono što sam ja želela da izgovorim. Mislim da je to utisak dana sigurno, ako ne i proteklih dana. Mene iznenadio sukob zato što generalno njihovi sukobi su se svodili na neku trenutnu raspravu koja ne preraste ni u što više od toga i to se vrlo brzo završi. Možda pre neka rasprava nego svađa. A ovo danas je bilo prilično, mislim da se desilo oko 6 sati popodne i za malo je dovelo do fizičkog obračuna da Miki prvi nije uskočio da ih razdvoji, a potom i obezbeđenje, ko zna šta bi se dogodilo. Veoma me iznenadilo koliko je Janjuš burno reagovao, s druge strane i Jackson koji uglavnom se trudi da balansira kada je odnos sa Janjušom u pitanju, ovog puta to nije učinio. Šta više, jedva su i njega obuzdali. Ja se vodim onom logikom da ako hoćeš nekog da udariš, ti ga udariš, a ne praviš pola sata neke najave, pa ono, sad ovo da čekaš da priđe obezbeđenje. Držite me, ubiću ga. Da, prosto smatram da ono, to se ili desi ili ne, a ne kao najavljuješ to na razne načine. Meni dalje negde najviše pažnje drži, čini mi se i čitaocima sajta informer.rs i ono što se najviše komentariše, to je ubedljivo ovaj famozni trio Lija. Kija, Luna, Slova i evo nedavno i Nadežda. Lija Kuna. Lija Kuna. Pa da. I sad sve ovo što je začinjeno sa ulaskom Nadežde Biljić, dalje ovo, dalje je bila s ovim ili nije, da li su bili u vezi, da li nisu i sve to. To je ono što svaki dan ubedljivo čini mi se kad je zabav u pitanju, ima najviše pregleda. E, ali slušajte sada da vam kažem. Nastavit ćemo mi sa ovom pričom, ali ne želimo više da gledaoce držimo u neizvesnosti. Od večeras, dragi gledaoci, Zadruga će biti bogatija za dve nove zadrugarke. Pa hajde da najavim prvu. Ona je pobednica nekoliko takmičenja u kuvanju i profesionalni je kuvar. Ali je i najbolja drugarica Jacksonove, pa da kažem devojke ili bivše devojke, ali toliko pominjane Tijane. I sigurna sam da o mnogim zadrugarima mnogo zna. E sad, da li će biti u svakoj čorbi Mirođija ili će zapržiti baš Jackson u čorbu ili možda nekim drugim zadrugarima, reći će nam i ona i pokazat će večeras kada uđe u zadrugu. Veliki aplauz za Sanju Jakšić! Jedva čekam da čujem šta će biti. Dobroveče, Sanja. Dobrodošla, možda zaodmeš poziciju. Da ja najavim odmah. I još jedno veliko iznenađenje. Ona je pevačica. Ja moram ovako da vam kažem. Eto, rekla sam da će neko sigurno pasti sa stolice kada je bude ugledao na kapiji zadruge. A taj neko biće ni manje ni više nego ovo nedeljni vođa. Sigurna sam da samo ona može najbolje da uzdrma i da malo zatreperi onaj osmeh Filipu Đukiću ili da se još više razvuče od sreće. Veliki aplauz, molim vas, za novu zadrugarku, Mariju Anu Smiljanić! Polu anđeo, polu đavo, wow, dobroveče, dobrodošla. Hvala, izvoli. A u ljudi, šta nas čeka večeras? Hoćete li odmah da ih pitamo šta planiraju i šta... Ajde, da ne krenem ja, da ja budem anđeo večer. Izvoli, Jovana. Ja bih pitala Mariju Anu. Anđela ili đavola? Dobroveče svima, profesor. I bila bi fora da, izvini, Marija Ana odgovara onako na pitanja kao anđeo i kao đavo, zapravo kako bi... Ajde, evo, ti mi reći šta ćeš prvo. To. Da li misliš da ćeš možda biti višak kad te vidi tamo Filip, s obzirom na to da je bacio oko na Kiju i izabrao je za omiljenu osobu i bit će odvojen? I kako ćeš ti to, kako ćeš uspeti s tim da se nosiš, da tako kažemo? A iskreno mislim da nije bacio oko na Kiju, prvenstveno. Rešiš, nisi gledala dobro. Ja kako sam, ja njega najbolje poznajem. Ja njega poznajem zato što smo proveli neko vreme zajedno, tako da mislim da nije bacio oko sa te strane.
kad mene bude... A čekaj, hoćeš da kažeš nije bacio oko, a maze se u krevetu i ostalo, masaže i ostalo. A to je Filip Đukić. Mislim, mi smo gledali na farmi šta je radio. Radio je sa mnogima tamo i radio bi, ali... I bio sam mnogim. Kada mene bude uglavnom, neće mu biti sve jedno, naravno, što se njega tiče. E sad, ne želim nešto komentarišem previše o njemu, zato što ja iskreno ne znam kakva će biti situacija unutra, kako će on reagovati na sve to. Reka sam šta sam rekla onda u prethodnoj emisiji, u jednoj od emisija u kojima sam gostovala, tako da, što se njega tiče, ne želim ništa komentarišem. Sve ostalo možete da pitate, ali za Filipa ne želim ništa da pričam. Jo, kako nećeš za Filipa? Da te pitam na te... Ne, ali evo, moram ja da te pitam nešto. S obzirom na to da je tvoj razgovor telefonski, koji je bio sa Filipom, vrlo bio, pa kako da kažem, on je očekivao da će biti malo topliji. Ti si se javila iz restorana i bilo si prilično hladno prema njemu. Ali iza te tvoje hladnoće negde smo svi gledalci su komentarisali da si vrlo ljuta na njega. Pa iskreno bila sam ljuta nešto na početku. Međutim, mene ta ljutnja prošla, nisam zlopamtila neku u životu. Ja sam njemu sve to oprostila, ja sam njega prebolila prvenstveno. Tako da, zbog toga kažem, ne znam šta će se dešavati i kakva će situacija biti unutra. Tako ne želim nešto previše da komentarišem. Veoma sam uzbuđena, ja se izvinjavam zato što toliku tremu imam, ne znam šta će se dešavati i ovo je za mene nešto sasvim neočekivano, nešto novo. Zato što je moj privatni život umešan u sve ovo. Tako da, vidjet ćemo. Mene zanima i ne mogu prosto da mi mojeđim to pričamo o Filipu. Negde videlo se da sa Zoranom, pored ovih sad, mislim, ajde nazvaćemo simpatija, jer prosto mi smo pratili danonoćno i tu ima nekih dešavanja u nekim sitnim jutarnjim časovima. Osim toga, videlo se da on nije ravnodušan kada je Zorana u pitanju, a negde i da Zorana nije ravnodušna. Evo, kolege će se složiti, to je nešto što traje već neko izvesno vreme. Da li bi te, kažeš da si ga prebolela, ali opet to je neko s kim si delila neki deo svog života, da li bi te pogodilo da vidiš da on, recimo, se pre tobom ljubi sa njom ili da ti kaže da se njemu ona sada sviđa i da ostajete prijatelji i da ne pokuša da se pomiri sa tobom? Ja sam to gledala i na TV-u, normalno. Isto bi tako i gledala unutra, isto bi bila ravnodušna zato što sam ga prebolila na neki način. S druge strane, mislim da Filip ne gaji nikakve osjećanja prema njoj zato što on sa njom ima, da kažem, te neke situacije samo kad je pod dejstvom alkohola, trezan, jednostavno mislim da se nije približio ni jednoj devojci, što kažu ti, iskreno mislim da ništa ne gaji prema njoj, tako da... A šta misliš, pošto ga dobro poznaješ, zbog čega je izabrao sada baš Kiju za omiljenu osobu? Pa zato što ima neku taktiku. Verovatno da bi što duže opstao unutra. Mislim, nema šta tu. Šta bi Đavolica iz tebe rekla na sve ovo? Mislim da Kija nije njegov tip, izvini. Kija nije njegov tip devojaka. A ni Zorana? Zorana također nije njegov tip. Zorana se zaljubila u njega, to si vidio, a ne želi to da... Mene zanima šta bi Marijana Đavolica rekla na ova pitanja. A Marijana Đavolica će reći unutra šta ima da kaže. Trenutno sam fina prema vama, inače imam tremu jako veliku. A kad uđe Čarliš? Tako da, eto. Ja moram se dođe da kažeš da ni Zorana, ni Kija nisu Filipovi tipovi devojaka. Ne. Čekaj, bio je sa tri različite, četiri tipa devojka. Bio je sa Dušicom Grabović, bio je sa... Izvini, Ljubavi, to nisu njegove devojke. On je bio sa njima pod dejstvom alkohola. Pa otko, znaš da ne bi bio unutra i sa nekom od ovih? Bio bi pod dejstvom alkohola. On bi bio, znači, ne znam sa kojom ne bi bio unutra. Filip Đukić je Filip Đukić. Marijana kaže da je poenta s kim bi bio spolja, ili tako? Naravno da je poenta s kim bi bio spolja. Marijana, se ne vodiš ti možda, kad je pijan, on je takav. A ona narodna što kaže ono što trezan misli, to pijan govori, ili možda što trezan misli, to pijan radi? Ili prosto opravdavaš da taj alkohol čini svoje, da to nije on? Ne, ne opravdavam, naravno. Mislim, iskreno mislim da Filipa, ne znam koja bi devojka trpala. Ja sam ga trpala godinu i po dana. Filip ima te neke svoje bubice. Kada popije i ovako, uopšte u suštini, on je dečko, on neki svoj način, da kažem, ludak. Ali, iskreno, znam njega ovako kao osobu i znam da ne bi mogo da se veži i da se zaljubi ni u jednu devojku unutra. Čekaj, ide da tamo i Marijana malo slagne da se utisi. Ja sad ne znam više ni šta da kažem, ni šta da mislim. To iđe u ulici u njoj, pošto sve je onako parlamentarno i sve lagano odgovara. Znamo da i tekako ume da bude živa vatra i da se posvađa i sa Filipom i da ga ne da i da ga brani od ostalih
dama, a sigurna sam da će biti veoma žestoka u zadruzi. Sve zavisi. Baš prema u tim nekim momentima, jer kažu da nekada umeš, da misliš da si preboleo dok se sa tim nekim ne suočiš. Dobro, to naravno, svakako. Zato sam i rekla, ne želim da komentarišem, zato što ne znam šta će biti, šta će se dešavati. I šta će biti nakon 3 meseca kada ga budem opet ugledala, zato što ga ja 3 meseca realno nisam ni videla, ne znam. Jako se ne verujem, vaša veza se otprilike negde završila tako što je on tebi taj dan ili dan pre rekao da ide u Zadar. Da, taj dan kada je ulazio, on je tebi i bukvalno nabio rogove. Mislim, možda nisu baš kao taj. Jedan je opstao, ali to nije od njega. Ali to nije od njega, njegovi su verovatno veći. Koje ti je on nabio? Pa iskreno nisu nešto mnogo veliki. Ne, a? Za mesec dana je to sve prošlo, tako da. Nešto ti rogima. Da li planiraš možda... Jel planiraš možda na neki način da mu se osveti što je tako postupio prema tebi, što te povredio, ostavio i otišao u realiti? S obzirom da mi je prošla ljutnja i bez... Mislim da... To jest, nemam neki plan. Šta će biti unutra... Verovatno će se dešavati neke situacije, bit će neke situacije koje, mislim, nepredvidivo je totalno. Kažem vam da ne znam šta će biti kada ga budem ugledala. Da li će se osjećanje vratiti, šta ću ja osjećati u tom trenutku. Iskreno sad kada ga gledam, meni je totalno sve jedno. Gledam ga kao i sve ostale unutra. Ja ću se upoznati opet večera sa njim. To nije nikakav problem. Ja njega generalno ne poznajem. Može se desiti ljubav na prvi pogled, jel? Pa ne znam, desila se jednom. Ne verujem da će moći opet drugi put. Možda bude na drugi pogled. Pa vidjet ćemo, opet ja ne znam. Iskreno, anđeo i đavo, ni ja sama ne znam. Zbog toga imam ovaj kostim koji imam. Hvala mojoj rođenoj sestri koja je kreirala sve ovo i sašila. U duhu moja dva imena, Marija Ana. Marija je đavo, Ana je anđeo. Tako da, Viktore, ljubim te, hvala ti puno. I to je to. Definitivno je do sadašnjoj tog zadruge i boravak Filipa Đukića probudio i jednu i drugu stranu. Ili polarizovao, vidjet ćemo koja će prevagnuti večeras. Ja moram, Sanja, da te pitam, ti jako dobro poznaješ Jacksona. Pa ti ćemo, brat, ubi. Recimo. I drugarica si sa njegovom, sad da li bivšom? Bivšom. Je li to zvanično bivšom? Zvanično bivšom. I definitivno. Definitivno bivšom. Jel ti je nešto rekla Tijana? Sad moramo iako... Još jedno pitanje, ja ovde smijem da kažem apsolutno sve, a tamo ne smijem ništa, je li tako? Smeš ti, a iz poljnog sveta ne, da. E, ali kaže nam zato sve sada ovde, šta kaže? Pa ništa, kaže da je jako srećna, zaljubljena, udaje se junu, julu. Stvarno? Drugom je stanju i zamolila me da prenesem Jacksonu da... Da je trudna. Je ne pominje više da joj ne bi pravio problem. A, ovo nismo očekivali stvarno. I pozdravljamo Tijanu koja je toliko puta pomenuta u zadruzi, kao i Marijana, apsolutno. Da li ti deluje sada pričaju, je li ti smetalo to? Ajde, prvo da te pitam. Što je Jackson, eto, sviđala mu se? Smetalo mi je zato što sam bila prisutna sve vreme u toku njihove veze. Tih njihovih live-ova po Instagramu i bila u kontaktu sa Tijanom. Kad je ušao, ono nije bio on. Prosto nije taj lik kog sam ja gledala na live-u gde je ono... Dobro, ali kažu mnogi da se dobro snašao. Ne, dobro se snašao. On je definitivno stvoren za reality. Definitivno. Tako da, i verujem da će ono opstati i uspeti. Ali ulaziš kao njegov prijatelj ili kao njegov neprijatelj? Ni jedno, ni drugo. Vidjet ćemo šta će se desiti. Šta ćeš mu prvo reći kad ga vidiš? Ćeš imati neki savjet za njega? Znamo da ne smeš da mu kažeš te neke stvari. Ne smem da mu kažem ništa, ali ću reći, ono, brate, ispao si kreten i... Ne znam, ne smem da psujem. Sam si sebi skočio u stomak. I uopšte nemam nikakve potrebe da mu ja pričam bilo što. Ja mislim da je sasvim svestan. Komentarisao je Miki da sumnja da se Jackson sada zaljubio u Jelenu Krunić. Da li je ona negde njegov tip i da li si ti primetila da je on već odreagovao? Nije ona njegov tip. Ipak je Tića, kravica njegov tip. Izvini, kada si kod Tića, moram da vam otkrijem nešto sada. Aha, izvoli. I Nikola imao kontakt sa Tijanom. Nikola? Da, da. Pa ja sam rekao, su ti najtiši u stvari. Ne u tom smislu, Dušice. Kao bi od tih mira ni povučen. Sticajmo konosti, ja to znam. U kom smislu, Nikola? Čekaj, sad, ovde si nešto. Jackson, po izlasku mi je rekao, Jackson, da kažem neko, ne znam, nisam ga najbolje razume, neko da ga ne čeka. I ona mi je poslala poruku,
Jel ti je Jackson rekao da mene ne čeka ili neko od svojih švalerki? Ako možeš to samo da prokomentarišeš, ne znam, ovo to tvoja izjava i ovo što je u meni poslao, ne pije vodu. Više bih voljela da zadržim mišljenje za sebe, zato što smatram da i tamo treba nešto da kažem i da pokažem, tako da... Ne znam, ako me pročitate sada u stavku... Rekao ti je Jackson nekome da ga neko ne čeka. Da, nekom kažem da ga ne čeka. Ne znam da li je mislio na Tijanu ili na Minu. Ili na Minu? Da, ali mi je u svakom slučaju ona poslala poruku. Je li je na mene mislio ili na neko od svojih švalerki? Ali meni je sad ovdje zanimljivo, si ti javio i Tijani i Mini da ga ne čekaju? Sa Minu sam se čuo, sa Tijanu nisam. Znači Tijana je njega... Ali rekao sam, da, rekao sam i Mini, mislim da je rekao i za tebe, ali nisam siguran. Pa ne, ali u svakom slučaju mi je ona poslala poruku. Ako nam je ovo nova informacija da je njegova bivša devojka sad, da ima drugu i da je trudna, onda sigurno se ne odnosi na nju, mislim. Da. Ja, bilo bi zanimljivo, veliki šef negde, ako može da napravi onaj preseden, pa eto, bar jedna informacija iz spoljnog sveta da... To sam ja čak i pitala, informisala se u tom nekom smislu, da li mogu da prenesem tu informaciju, zato što bi iskreno Tijana voljela da Jackson više ne pominje nju, ni u jednom smislu, ni u dobrom, ni u lošem, ni ovako, ni onako. Voljela bih da mi prenesem to, a znam da ne smem da iznesem informacije iz spoljnog sveta. Neće ti biti lako, to je sasvim sigurno. Možda neki zadatak da odradiš, pa da se kompenzaš. Dogovori se tamo sa drva. Ili kada siđeš dole, da ti postavim to. Drvo mi je bre nešto previše usporeno, čoče, ono mene nervira. Pa, kad je drvo staro dviža 2000 godina i ti bi bila usporena da si toliko stara. Realno. Marijana, nastavite dalje, kolega, sa pitanjima. Pa nekako, znaš kako ti kažem, kada su mi rekli da ti ulaziš večeras, ja sam stvarno bila jako iznenađena s obzirom na to da to, ba, mislim, verovatno i mnogima koji su sada videli tebe, znači da će vođa biti uzdrman ove nedelje, a sasvim sigurno i do kraja svog boravka, dokad god to bude bilo u Zadruzi. I negde ono što svi očekuju jeste da neće biti svejedno ni tebi ni njemu. Ima koliko da sada ti govoriš da si sa svim tim završila, čini se da ni ti zapravo nisi, pa ni sebe sasvim ubedila u to. Normalno, zato što znam što znači zatvoren prostor. Ja sam 3 meseca bila na farmi i znam kako to utiče na ljudsku psihu i normalno je, mislim, nema šta. Vežeš se za drvo, bukvalno, a ne za osobu. I to drvo mi. Tako da, neće im biti verovatno sve jedno. Zato što njega najduže poznajem i najbolje poznajem. E sad, da će se emocije vratiti... I neću opet kažem, vidjet ćemo. Ja želim iskreno da se ne vrate i volila bih da se ne vrate, zato što prvenstveno nije dečko za mene. Ja sam toga svesna i ja sam to shvatila nakon nekog vremena. Ali opet vidjet ćemo. A kako što si shvatila, a onda... Ja sam večeras pun tih nekih narodnih. A ideš mečki pred rudu. Kako ideš tamo da budeš sa njim 24 sata. Kao neću da se pomirimo, ideš kod njega. Ne, ja ne idem kod njega. Idem prvenstveno zbog... Svog posla se... Da, normalno. Naravno. Ja ne idem zbog Filipa. Izvini, nismo se razumeli. Idem kod njega. Ne, hoćeš da se ne zaljubiš ponovo u njega, a ideš tamo gde je on. Idem tamo gde je on. Što znači da želim da vidim čisto, eto, možda želim i sebe da ispitam što se toga tiče, da vidim da mogu opet i koliko sam ja jaka psihički. Ali što me zanima iskreno, ali iskreno da nam kažeš. Filip je za omiljenu osobu ove nedelje izabrao Kiju. To znači da će ona sa njim spavati cele nedelje u hotelu. Iskreno. Da li će ti to ipak smetati ili će ti biti lakše da ga ne gledaš noćima? Biće mi lakše da ne gledam noćima. Ali hajde, pre nego što odgovoriš, Miljana je u Rajskom vrtu, idem u Zadrugu, dobro razmisli. Ne, ne mogu. Nema više bolje. Znači, verujte. Ja bih da kažem milion stvari, ja ne mogu, znači ništa.